Fuck you, tablet. I čas mi ljudi, evo nas u još jednom klipu na kanalu. Izvinite ako se slabo čujem, to je do mene. I danas ćemo dati jednu, po meni, dobru igricu koja se zove Monster Dash. Sad ja ovo sve znam, ali hajde prvo ćemo ovo upućstva. I trenutno igramo sa shotgunom. Krećemo, znači u ovoj igrici ovako kupite pare i dolazi vam razne mape. Što je meni premoćna igrica, ne znam će li se vama sviđa. Sorry, 3, 2, 1, znači ja mnogo volim igrati sa shotgunom. Nekako shotgun mi je prednost. Više volim shotgun nego SMG. Evo, sad smo došli do, vidite gore medalju. Sad se ih sve više i više stvara. Fuck. Ne. Malo nam je falilo, ok, silver medal. Medalja. Bron, malo nam je falilo da ništa, idemo ponovno na Barry Run. Vidjet ćemo će vam doći. Moram vidjeti. Nam je 1 metar samo da smo prošli, joj. Ajde. Vidite, 60, kako se već to zove, para, ili čega god je, zlatna, ova je 49. Neću da igram Monster Dash. Aha. Kako se bžio. Neću Monster Dash, ja moram da neću. Silver, ponovo. Srebrno. Kje 9 kilova? Ne, 16 kilova. SMG. I sad ću mi uvijek igrati. Može, ok. Sam rekao.
Dok imamo drugi bakon, sada je SMG. Pogledajte se kuni. I to je moja najdraža mapa. Taman SMG imam sa najdraža mapa. Sad ćemo da izdeminiramo ovo mapi. 42 mapa. Pogledaj se mi dobro. Gledam se mi dobro. I bez veze. Bronze medal. Inače sad sam preko epizoda, ako niste znali. Tu ćemo se otključati na ova munija. Logično. Dobro. Pa daj, moram se ići po redu. Ali okej, uslijed... Pošto je... Oknemo. Evo, idemo sa šatorom. Ajde, više nemam više vremena. Evo me ljudi, sve sam nekako otvrtila vrata i dobili smo 6 ovih gemsa. Idem se. Još ovo ću hvatiti i nekim više. I možem i ja u školu. Šta sam preskočio? Triple kill! Fuck, jedno srce! Nema veze ljudi, sigurno nadal smo dobili i to je bilo sve za ovaj klip. Nadam se da vam se svidio. Ako jest, ostavite like, pogotovo komentar, like, share, subscribe, vidimo se.